Pozdrav YouTuberi, dobrodošli na video samo Vuk, vi ste na Vicustem kanalu. Danas video sam tu sa Helenom znate iz mojih prošlih videa, to je moja simpati. Je drugarica. Verovatno ste pročitali nastav videa, ali današnji video je pohranjam kucu. Sad se verovatno pitate kako ja tebi pohranjam kucu, zar ne bi to trebalo da bude neko iznenađenje, zar ne? Pa mislim da bi trebalo iskreno. Slažem se sa Helenom, ali ovaj video je story time o tome kako sam pre par mjeseci joj kupio malu Donu. Vidi je. Dona je rođena prošle godine u decembru, znači ima bukvalno 7-8 mjeseci. Vidite kakva je zetka. Joj. Znači, Dona je jazavičar. Tako je, ovo je jazavičar. Znači jazavičar sa srednjom dlakom. Joj, znate vi koja je to malja maza? Ali bezobrazna i naivna. Znači u ovom videu ćete čuti šta se sve izdešavalo i kako sam ja došao do toga da je kupim i koja je bila njena reakcija. Tako da obavezno ostavite like na ovom videu. I ako se niste subscribe-ovali, obavezno bacite subscribe. Poslušajte Helenu, a mi krećemo u video. Ne znam koliko vas je upoznato, ali Helena i ja smo se počeli čuti fazonu u oktobru, novembru prošle godine, je li tako? Zapratili smo se, kako smo zapratili ukratko, znači ja sam listao TikTok ono kasno ujutro, to jest uveče i naišao sam na jedan video i samo sam napisao komentar kao imaš lepe oči. Ja sam se snimala uz pesmu neku od Teodora Džehverović. Dobro. I ti si mi pisao kao da imaš kao lepe oči. Okej, ja uključujem Riz God mod, znači da je smuvam, razumete, da bude ona moja, ali... Veliki slam je bio što kad je meni prokomentarisao video, ja uvek kad me neko komentariše jer meni to bio wow, jer sam ja imala tad 50 pratioca i bukvalno nije imala pratioce. Da je ulazim da vidim ko je, meni nije poznato ko je. Da, kao nije me znala, sad govori da me nije znala, piše ti 1 milion pratioca, ali ne znaš ko sam. Ja sam ti rekla da nisam pratila naše TikTokere. Okej. Znala sam za par njih zbog drami, onih silnih, ali... Dobro, da, ja nisam ulazio u drame, ja sam bio ono pošten, respekt. Možda si mi izlazio, neću kažem sada mi nikad nisi izašao, nego te nisam zapamtila. Da, okej, to se dešava. I uglavnom ljudi, mi smo se čuli u narednih par mjeseci, znači od tad kad smo se, da kažemo, zapratili, upoznali, počeli smo se čujemo i u svakodnevnom razgovoru, znači dopisivanju, ponekad mi spominjala da voli pse, znači kučiće, voli mačke, ali uglavnom su se psi izdvajali i spomenula mi da nema psa, dok sam ja imao, ono, vidjeli ste mog psa Dona, znači fun fact, moj pas se zove Don, muško, a ovo je Dona, žensko, juj. Inače, ja sam dete koje je odraslo, bukvalno sa psima, mislim, moj deda se bavio lovom pa je imao dosta pasa i ja sam uvek imala tu ljubav prema psima, mislim i prema mačkama, ali najviše prema psima. Uvek sam željela u kući da imam psa jer moje sestre imaju psa u kući. A što nisi imala? Pa prosto moji roditelji nisu bili za to jer je to, ne, ne vole to, nego je to jako velika obaveza. Jeste. Tako da eto, mislim, ja sam u 6. razredu bukvalno kukala mami i tati mi poruče ranac gdje se vidi glava od jazavičara. Znači, jazavičara najviše voliš? Da, kao vir iz ranca, meni taj ranac kad je stigao, sam njega nosila sve dok se nije pocepao, ja sam bila oduševljena sa time, tek možete zamisliti moju reakciju kad je meni pravi pas stigao, znači... Da, doći ćemo do toga. Slika, ne ušivena nešto, nego pravi pas. I sve ovo sam ja saznao u našem razgovoru, znači dopisivanju kroz tih par mjeseci. I ništa, i Helena i ja smo se vidjeli par puta, počeli da se družimo i meni padne ideja na pamet da ja nju iznenadim. Upoznao sam njenu mamu i tatu i ono, dobro sam popričao i s majkom i ocem, mislim, ona to u to vreme tada nije znala i na kraju sam se dogovorio s njenom mamom da joj poklonim, to jest da nađem jazavičara, pošto je to njena omiljena rasa. Bukvalno ona spominje još neke rase, ali na kraju uvek je ispalo da voli više tu vrstu kuca, to jest jazavičara. I ništa, ja sam se dogovorio s njenom mamom za dan i vrijeme. Namjerno, taj dan sam te šta? I bukvalno cijel dan me provocirao, bukvalno smo se cijel dan svađali. Da, ja namjerno sam se svađao tada sa njom, da ne bi posumnjala da dolazim kod nje, jer sam rekao kao da se nećemo vidjeti još narednih 10 dana, da ne mogu da dođem. Znači ja sam bukvalno napravio bio priču i bio mi pokvaren tada auto, znači to je bila real stvar, bio je pokvaren auto i istimo sam mog drugara, Arsu, verovatno znate, znači Arsa ovdje, on i ja smo bili u to vreme kad sam je donosio psa, njega sam zvao da me odveze kod tog čoveka što je prodavao kucu. Vidite ljudi, baš je razigrana. Pre samog odlaska sa Arsom ja sam bio zvao tog čoveka, pošto ono imam više kuca i rekao da vidim koja mi je najbolje i na kraju sam odabrao Donu. Ona je bila najslađa i vidio sam da je onako najrazigranija, znači evo imate ovdje snimak gdje se igrala sa svojim batom, oko nje prolazi njena mama i tu su se oni prosto često igrali. Dona je bukvalno bila ovolika, znači ko moja glava ako računamo odavde, znači premala je bila. I dolazimo do momenta gdje sam ja otišao sa Arsom kod tog čoveka, kada sam na kraju izabrao i Donu, on mi je poneo Donu u nekoj kutiji, neka mala kutija bila, mislim,
ne može bude velika da stane u kola i pas je zapravo jako mali. Ona je spavala bila, evo imate sliku kako je bukvalno spavala, ako nešto sa šapicama. Ajde reci kako je slatka na ovoj slici. Da, slatka je bila. Bukvalno. Ja nisam mogao da izdržim da nju iznenadim. Bukvalno morao sam da se potrudim da je osvojen, razumete. Šala na stranu, ja sam to iz ljubavi da sam vidio da jako želi, a ukazala mi svakako prilika, tako da sam tu priliku i iskoristio. I ništa, ja sam se u međuvremenu dopisivao sa njenim bratom mlađim i mamom da nikako ne saznala, da ne pomisli da ja dolazim do nje. I kad sam stigao sa Arsom, Arsa me dovezao, hvala mu puno još jedanput, on me dovezao do njene kuće. Znači ljudi, ja živim u okolini Novog Sada, ona je iz Beograda, tako da mi je trebalo oko 120 km, znači neki sat i po vremena do nje. I u suštini, ja kad sam ulazio u kući, znači krišao u njenu kuću, šunio sam se, ona je bukvalno mami u tom trenutku kao, ali me ne dvira, nema vremena da se vidimo, zašto je uopšte počeo da se družimo, ono da mi piše. I ja sam se u tom trenutku smeo, ali plašio sam se da Dona ne zalaje, jer ti bi sigurno ono, WTF kako čujem psa u kući, ono, sigurno bi pomislila Pa nešto. možda bi pomislila da je Od možda napolja, ali opet bi da. Ili sestra. Ali opet bi minimalno posumnjena. Tako da sam ja Donu doveo baš u ovu sobu gde sam i sada, a Helena je bila u drugoj sobi tamo i nisam odmah ušao u tu sobu sa Donom, nego sam Donu ostavio na krevet, znači u kutiji vamo, a ja sam otišao tamo u sobu i ja sam otvorio bukvalno vrata i Helena bukvalno imala nikakvu reakciju, samo odavde. Znači, riba kada me vidjela pre 1-2,5 sekunde, znači, nema reakcije. Da, to. Što takva reakcija? Objasni. Pa ne znam, ja tako kad se šokiram, to od šoka. Onda si šokirala? Kad ne očekuješ, pa tebi je bila takva reakcija. Pa tebi je takva bila reakcija. Znači, nisi mene očekivala, a priznam kamoli, znači nisi ni pomislila da ću ti psa dovesti sobu. Ne. Da, ej, ništa, Helena i ja tamo, ona me to zavirila, šokirala se bila, malo su bili pričali i ja bacio neku foru kao ajde do sobe, ovaj da ti kažem nešto, nemam pojma ni ja, kaže ona ajde i ona dolazi u sobu i ulazi u sobu i nije skontala odmah Donu i kaže ajde i zatvara vrata, bukvalno kao šta će da mi kažeš, ja ovako pokažem da pogleda na krevet i ona se okrene i bukvalno vidi Donu, evo, ovako tu, bukvalno mala Donica, ovako igra se. I kad je nju videla... Puno su mu emocije pukle, kad sam je videla, baš ono, ne znam, baš mi je bilo iznenađenje. Ali to znam da nisi bila očekivala. Da. Ne mogu da vam opišem koliko sam ja tad bio srećan, malo ispunjen maksimalno, malo mi je krivo što nisam snimao, ali mi nije bilo ono sve do snimanja, razumete, bilo mi je nekako da to možda u privatnosti ostavim, pogotovo što smo ona i ja tek počeli da se družimo. Ajde, to sada pa bi snimio, ali tad smo krenuli da se družimo pa mi je bilo možda malo i glupo, ali zato vam sad pričam ovaj story time, tako da, eto, tu je Donica, sada je ona deo tvog života, to si htjela i joj. Znate kako se njih dve vole? Inače, Dona je jako sad postala u zadnje vreme bezobrazna i lukava, uzme namjerno piški i kaki po kući i onda uzme i jede svoj gumac. To nekad je dobra stvar. Kakav ti osjećaj bio? Jesi bila u fazonu, jesi pomislila kao mama i dada će da izbaci? Jesi mislila da tvoji roditelji ne znaju? Ne, naravno da ne. Imala sam, ali ja sam imala neki osjećaj. Ali nisi znala nikad ništa? Naravno, ali nisam znala baš u kom trenutku će se to desiti, ali sam imala neki osjećaj. Ali priznaj, pošto tata onako tvoj dosta strogo povodom držanja psa u kući, on je tad bio na posao i realno si se, priznam, malo iscimala kad uđe s posla da neće ono da napravi neku scenu. Pa, dobro, iskreno, da. Ali nije, reci što je bilo. On dolazi s posla i... Bukvalno, došla mi je sestra, to je dve sestre, strina i stric, i on je naišao kad je vidio kuće, pošto ona je jedva hodala, bukvalno, pošto je imala minat po kući, klizala se onako. On je rekao, cuco, i nama sve bukvalno debili. Da, rekao kao, vi ste debile, a ovo je kuca, tako nešto. I to je to, nije bilo nikakve reakcije i od tada non stop se igra s njom, a pre toga je baš bio onako protiv. Od tada sad igra igrice s njom, bukvalno. Da, a sad se rekao najviše voli sada. Da, baš i kupa i šeta. I da, ono što vam nisam rekao kada sam dolazio, znači kad smo bili Arsija na autoputu, malo je cvilila, vjerojatno sam pretpostavljeno da se piški ili kaki i stali smo na autoputu na neku livadu, gdje onako ima rest area, znači deo za odmaranje i pustio sam dole da se igra u travici. Voli travu, nekako je navikla dok je bila sa mamom i bratom i tu je bila kakila i baš sam ona govorio bravo Dona i od tada je baš navikla na to bravo Dona, usreći se bravo Dona, bravo. E vidite kako me ljubi, vidite, ona baš ono voli. Reci ljudima šta radi Dona kad me ne vidi par dana ili par sati kad ja uđem u kuću. Ona se uvijek radovala. Maše repu ovako. Da, kad je Dona kuću imao posle neke obaveze, posle nismo vidjeli sigurno nedelju i po dana. I kad se vratio, to je prvi put kad se ona upiškila. Bukvalno cijelo ga je zapišala. I to dan danas ja kad uđem, ona od sreće, znači ne može da kontroliše to, repić ide ovako i piški po cijeloj kući od sreće oko razbacala
Mislim, ono, pišale, to je neki način, pa da, na neki način je to simpatično jako, ali opet treba se to sve prati, ali opet to je naša donica, prihvatili smo je kakva jeste. I žalu naše, Malo smrde, imala je parazita uši. Da, i imala je crvić u početku u stomaku, ali je sada sve dobro, ili tako? Dresirali smo da zna da nauči da sedne, da bude dobra, mislim, kažem, ona jeste dobre kuca, ali nekad voli da izaziva i nekad nije dobra. Tako da, eto, to je to ukratko od ovog story time-a. I ako vam se svidjela priča, obvezno bacite like i još jednom da kažem subscribe, ko se nije Okej. subscribe. Pošto vas ima mnogo koji se niste subscribe, ali gledate klip. Bravo, Helena, Helena zna priču, če poslušajte Helenu. A se tebi svidjela priča o Doni i njenom dolasku kod tebe? Da, sad mi nismo verovatno toliko usklipovano ispričali. Zato što se to desilo pre par Da. mjeseci, ali hteli smo da, eto, dočaramo, tako da znam da ste vidjeli u prošlim klipovima Donu i ako ste se pitali kao koliko dugo Helena ima, eto, imala je od februara ove godine, ima je tako što sam joj ja poklonio i baš sam ono, da kažem, bio jako srećan, preplavio su me emocije. Bukvalno sam ti jako, jako zahvalna. Ma ništa. Mua. Okej. Možda sam se čak i malo približio tome da smuvam. Jel da, Helena? Da. Da, kaže. Okej. Jel čekam da snimamo novi video, vi kažemo još jednom bacite obzor like, a mi se idemo u sljedećem klipu, a do tada imate ogroman pozdrav. Ćao!